otkrije crvenog krsta, neće vas niko dirati na putu. Bićeš bezbednik od majke, ovdje sve gore. Ne želim više da sam bezbedan. Pris, ja više ovdje ne mogu da te čuvam. Ne želim više da se krijem. Hoću da se borim. Hoću kod oce. On je baš rešio. Eto, htio sam da ga sačuvam od smrti, ja se sad ga puštam da je pohrani susret. Vratit će se, naši Boga. Vratit će se, da nas oslobodi. Bojim se. Ali sam isto vreme ponosan na njega. I došao vam kao dečak. Odlazi. Odlazi živ i zdrav. Sad možete da se opustiti. Kako ćete ovakvog čovjeka, golorla? Ovdje ste svi, samo moji gosti.